prošli ljudi, danas igramo zubu. Da, dobio sam novog lika, to je ovaj lav. Sad idemo u battle. Ne, uzeo sam solo. Trebao sam da uzem duo da bude. A ne već sad. Idemo po ovo, idemo gore po bombu. Tako, idemo po bombu. Mogu sada da pričam kada god hoću. Evo je dole gorila. Joj, malo mi je počelo. Teda. Ne brini se, ne brini se. Vi... Sama se malo počelo. Ne. Kako ga ja oteram? Nema zezancije. Ovo je igrica, prava onako, igrica. Joj, malo nešto koči. Zato što snimam. Ne. Može. Yes. Ne. Juj, za malo. 12. Nema veze. On je sada 12. 11 trofeja. Juuu, jedan trofej mi fali. Da. Jer ovo moguće, ljudi. Jou. 11 trofeja. 1666. Au, malo ti fali do česta. Mogu ja da ti otvorim. Plus 30, lava, jedino koji može da se dobije ovako u ovoj. Da skojim ovo tu. Da ću ga prebacim. Neću neću da diram, tako da. Ovde kod Pigija. Sad ljudi vidite, inače ja nemam one kao i aplikacije za snimanje, već imam na telefonu, lepo kliknem ovo da pojačam zvuk i kako se gasi i onda mogu da idem. Ali ja snimam da bi mogla onda vam pričam. I krećemo novi battle. A to je duo. Igram sa likom koji ima buka. Snima se. Ja gledam moj telefon. Yes! Kao što vidite, on je ubio jednog. Zaštitar. Nisam ubio. Ajde bre, joj, ovaj. Uzbuna. Neće. I ništa. Nisam ni ništa izgubio, ni ništa dobio. Vidi ga, on hoće! Joj! Šta on hoće? On hoće se onako njemu da budele. Za mene njega boli dupa. Ne. On mora da igra kako on hoće. Treba mi još...
34. Dok ja izračunam to sve, pa ovo, pa ovo. Pa ovo, pa ovo. A hoćete da vidite koliko ima trofeja? Kako su to komentari? Vidite, pogledajte, stvarno ima lova. Sada je počeo rundu, ali ne želim da pokažem. O, lik koji igra sa mnom isto ima lava. To je to. Love i love. Najbolja kombinacija. Juj, evo ga, on je zlatni zaštitar. Zlatni zaštitar. Wow. O, ne. Zlatni zaštitar, ne. Uf, zaštitar me je ubio. Joj, koliko zaštitara ima. Joj, samo na mene. Samo. Biš. Imaš. Ne mogu da ga uzmem. Gledaj koliko ih ima. Uzmi brzo. Ovi ne mogu. Sad. Idemo. I tamo idemo. O, fuck. A, vide me. To je to. Bomba. Ma. Bože. Ne, kraj. Kraj. On je kraj. Danas 9.99. I ja sam 22. Da znate. Ja sam igral sa njim, ali što da se radi, ne mogu. Kaka. Stvarno imam lava, nije fake. Da. Igra na svom akauntu Brawl Baka. Event. Aj, team event. Aj, yes. To je tvoj. Ko je to? Ko je to? Panda. Ali Vasa? Da. Janković? Ne. Nego? Ne znam. Slušaću sam minuta. I to je to za snimanje. Evo me. I to je bilo to od ove epizode. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, bacite like, subscribe. I ćao. Napišite. Ćao sad. Napišite. U komentarima šta još da snimamo, da znate. Ćao sad, zato što nije želilo bi se ugasiti snimanje. I ćao!